Znači, na samom početku ovog snimka reći ćemo da je neophodno vezati se. I evo, ja ću to ovoga puta da učinim. Dakle, vezujemo se. E, ajde sad ti pusti one beogradske šupke. Pobedili smo 2-0, čoveče, Helsinki. Ali ajde prvo malo čujemo ovu pesmu, a? Ne znam da li se ti sećaš, smanji malo. Ne znam da li se ti sećaš, mi smo 97. 98. igrali sa Helsinkijem i dobili smo 3-0 na Marakani, a u Finskoj izgubili 1-0. Igrali Dragoslav Jevrić, bio na golu, Srđan Pecelj bio u odbrani, Dejan Stanković dao 2 gola i ko još igrao, Perica Ognjenović, Zoran Njegoš dao 3. gol. Kako se ne sećam? Pa da, bili smo deca. Hero, cela Jugoslavija. E sad vidjet ćemo šta će biti u revanšu. Ovo je dobar kapital, ja bih rekao. 2-0 u Beogradu. Vidjet ćemo šta će biti. Ja mislim da je revanš 31. jula u Finskoj i čini mi se da utakmica počinje u 6, odnosno ono zvanično u 18 časova. Da, da. Tako da vidjet ćemo što se tiče trećeg kola. Što se tiče trećeg kola, o tom potom, ima još vremena da pričamo o trećem kolu. Postoje neke varijante, ne znam da li znaš, Vujadin Savić je otišao u Apoel sa Kipra. Tako da, samo što je otišao sa Marakane, postoje moguće da se vrati ponovo da igra, ali protiv Crvene zvezde. Ma dajde, nećemo sada kalkulišamo, vidjet ćemo, imaju tu još neke opcije ko bi sve mogao da bude u varijanti u trećem kolu kao protivnik Crvene zvezde. Uglavnom, bilo bi lepo, mislim, ako smo prošle godine, pazi na ove pešake, uglavnom bilo bi lepo ako smo prošle godine već mogli da se klasifikujemo i da pobedimo Liverpool, zašto ne bi mogli i ove sezone, mislim, bilo bi okej. Napravili smo jedan mali krug po gradu. Niko ne proslavlja pobedu Zvezde. Šta kažeš? Niko ne proslavlja pobedu Zvezde. Pa niko ne proslavlja pobedu Zvezde zato što, mislim, nemam neki poseban komentar na tu konstataciju, ali šta ti kažem, možda još rano, ima i revanš, treba sačekati revanš pa da vidimo šta će biti u revanšu. Ali ja mislim da ćemo proći, ja mislim da bi trebalo da prođemo. Slažem se, kolega, slažem se. Tako je, hvala. To je to, evo, znači... Da rezimiram. Rezimirali smo i sve smo rekli.